Dobro večer još jednom. Dobro došli u Pajne Đakonije. Večeras pravimo špagete na kineski način, odnosno pastu na kineski način. Ovo će biti neka dijetalna varijanta sa šargarepom, prazilukom, lukom i paradajz sosom. Sada ćemo početi. Evo ga, već smo stavili ulje. Evo ga. Evo tačno da vidite otprilike šta ja tu imam. Šta sve stavljamo. Evo ga, nastavljamo. Evo, počet ćemo. Stavljamo, ako vidite, prvo luk. Crni. Vatra je već ugrejana. Malo je već počela da krčka. Odnosno da prska, malo je više ugrejana. Evo ga, nastavljamo. Ova kamera je sad mnogo preglednija gdje vidite lepo tačno kako se kuva, kako se krčka. Ovdje sam završio špagete. Skuvao ih. I naravno već servirao. I iscedio naravno. Znači, ova je kombinacija na kineski način kako ja pravim. Kako sam naučio. Tako da ćete vidjeti. Evo ga. Sada ćemo dodati malo soli. Ja jednostavno nisam imao ovaj vek tiganj trenutno, pa sam stavio ovaj lonac koji je dosta tanji, dosta je prigladan i izuzetno lijepo se može na njemu napraviti jelo. Tako da ćete vidjeti. Stavili smo normalno so, peršun. Evo ovako, ja sam sad da ne bi ovako iz kese vadio, sve sam već, evo sad ćete vidjeti, ja sam to već isekao sve, evo ovdje lijepo vidite. Isekao sam i šargarepu, isekao sam i praziluk. Ovdje imamo i beli luk. Naravno, u tiganj, odnosno u lonac stavite malo više ulja. Evo, stavili smo to. Znači, u ovaj sos, odnosno sa šargarepom i prazilukom stavljate i kari. I stavljate soja sos. To su neke kombinacije. Evo ovdje vidite imamo kari. Evo kari. Imamo malo tucane paprike. Malo jako stavimo. A malo to pocrveni. Ovdje imamo peršun. Naravno i stavit ćemo paradajz sos. Odnosno sok od paradajza. Normalno nastavljamo dalje, ubacujemo. Evo, ovo se već lijepo malo skrčkalo. Sada ćemo ubaciti, evo da vidite, beli luk. Od začina, znači rekli smo so, vegeta, biber, peršun. Meni je trenutno vegete malo i nestalo, pa sam stavio samo 100. Ali imamo peršuna, imamo tu još nekih začina, pa ćemo dodati. Evo vidite vi kako to pravimo. Malo ova kamera, ja sam stavio da jednostavno vidite malo bolje. A meni je malo
nezgodnije da kuvam, ali nema veze, uspećemo nekako. Bitno je da vidite kako to krčka i kako to izgleda. Normalno kad budemo osposobljeni sa kineskim tiganjom, onda će to mnogo izgledati ovako lepše i... Evo, nastavit ćemo. Evo ga, već se to omekšalo, stavit ćemo praziluk. Evo vidite, imamo tu praziluka. Kažem, otprilike ovdje ima negdje oko 400 grama praziluka i oko 400 grama šargarepe. Praziluk daje onako jedan specijalan šmek, aromu. Ovo je, kažem, neka djetalnija varijanta. Naravno, najbitnije je soja sos. Ubaciti da to baš lepo izgleda i da bude ukusno kao kineska hrana, odnosno kineska varijanta jela. Evo, ovo je već malo i suvkasto, dodat ćemo malo ulja. Evo ovako. Evo ga. Malo ćemo da pojačamo vatru. Ovdje nam je upao neki komad. To ćemo da izbacimo. Pitanje je neki komad koji naravno nije od... Na nekoj srednjoj vatri možete kuvati. Sad ćemo vidjeti jednostavno koliko imamo memorije u telefonu. Ali gledat ćemo da vam pokažemo. Znači, da malo iskratim neku priču. Znači, ubacujemo posle ovo malo kad se isprži, ubacujemo šargarepu i onda stavljamo još začine. Rekao sam, znači, kari, peršun. Kada sve to budemo dobro iznistali sa šargarepom, onda ubacujemo sok od paradajza i završavamo jelo komplet. I naravno soja sos. Ja sam ovdje napravio količinu za neke 3 osobe. Sada već i možemo u šargarepu. Kažem, vi se možete subscribe jednostavno na moj kanal ako vam se sviđa ove moje čakonije. Ja nekako više volim tu neku kinesku hranu, naravno kuvam i srpsku, znam dosta i srpske hrane, gulaše,